Ove godine smo obezbedili goste iz inostranstva, znači dolaze nam iz bratskog grada sada Seresa. Dolaze sa svojim pekarima, sa svojim muzičkim ansamblom, koji će svih 4 dana manifestacije zabavljati Nišlije. Dolaze nam pekari iz Makedonije i dolaze nam pekari iz Bugarske uz naših 7-8 pekara gradskih. To će biti jedna lepa manifestacija. Imamo i sponzore koji će pokriti i taj prostor i deo tog marketinškog dela manifestacije. Bude tu i nekih poklona, nagradnih igara, jer imamo te neke specifičnosti. Sećam se, one godine svi smo pisali o tome da je u Nišu prvi put napravljen burek sa eurokremom. Onda smo snimali pekaru Jovča u poklopcu od osigurača. Od osigurača. Hoćemo imati takve neke poduhvate niških pekara? Pa, recimo, od Jovče se može svašta očekivati. Manje, ne verujem da će da napravi, ali može da se seti nečeg drugog. Da, nečeg drugog. Ostali se ozbiljno spremaju i mislim da ćemo ove godine imati ozbiljnu ponudu bureka u svim oblicima. Prazan burek, kako ga mi Nišlije zovemo, popolno bez ništa. Ljuti burek, burek sa picom. Odnosno pizza burek. On je sa bananom je bio isto. Sa bananom i kremom biće mnogo toga šarenog, ono što praktično svačiji ukus zadovoljava i očekujem jednu lepu manifestaciju da nas posluži vreme da će... Ma o tome uopšte ne pričamo, potpuno smo sigurni da će biti lepo vreme. Pravit ćemo najveći burek, taj od... To najviše obraduje Nišlije. Koji ćemo podeliti našim sugrađanima, besplatno, normalno.